Da se nije ovo desilo, ja bih i dalje verovala, on bi i dalje varao. Sinoć tokom emisije pitanja gledalaca, voditelj Darko Tanasivić je postavio pitanje Zvezdanu Slavniću vezano za Anđelu Đuričiću koju su mešali Ana Ćurčić, govoreći da je zapravo to pitanje namenjeno njoj jer se tiče Zvezdanove ljubavi. Kažeš da je Anđela devojka za ozbiljno, kakve su onda devojke za neozbiljno kada se iskoristi šutno glasole pitanje. Nisam iskoristio ni šutno, bili smo u vezi, došli Ana i onda smo zaustavili. I dalje imam lepo mišljenje o njoj, rekao je Zvezdan. Misliš da si na adekvatan način završio priču sa Anđelom, pitao je voditelj. Pričali smo i dogovarali se i došli smo do toga da je rekla da ćemo ovako, rekao je Zvezdan. Miljana me je jedina nasmela sinoć, sad ću iskreno da ti kažem. Moja reakcija u ponedeljak posle našeg razgovora u pubu, to je naš poslednji razgovor. On je meni rekao rečenicu koja me je zabolela, ali je bila iskrena. On je meni rečenicom da mi daje lažnu nadu da nema namere sa mnom ništa. Rekla mi je Ana da ne gledam kroz ružičaste naočare, nego da budem realna. Posle toga sam imala prebačaj na osnovu te istine koja je realna. Nas dvoje nemamo komunikaciju, držat ću se tog stava, ne želim komunikaciju sa njim, ne želim da mi prilazi i neću mu prilaziti. Šta je bilo, bilo je, meni se ta zaljubljenost desila. Pa ne smatram da me šutno iskoristio. Ja to pričam kad se sve sabere. Sve su to priče, pa mi se kosi sa planovima koje smo imali, rekla je Anđela. Mislim da si trebao meni da postaviš ovo pitanje. Odgovorila bih da me šut najgore na svetu, obmanuo me najgore na svetu i nije me voleo. Šutnuo me kao poslednju krpu. Nisam rekla da me nije voleo, ali me sada ne voli, rekla je Ana. Da se ovo nije desilo, da li biste jednom drugom odmazali oči, pita Darko. Da se nije desilo, ja bih i dalje verovala, on bi i dalje varao, rekla je Ćurčićeva.